I pozivamo ovdje Aleksa, vi ste kanal GameShock 1000 i danas drugari igramo My Style Games na mapi Alaskan Village, a mapa je, to je server MCG. Ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Mislim da ovo je 41. epizoda i drugari, malo pre sam ustao, tako da vidjet ćemo kako će biti stanje na MCG-u. I danas imam dosta toga da pričam u vezi šta je bilo na YouTube i tako te zjebancije i to. Ok, sad imamo, ok, da uzmemo ove stvari, to ekstra, idemo dalje, idemo brže, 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 idemo vamo. Ok, ovako ljudi, pre svega, krivo mi što sam snimio ovu mapu, zato što je ovo malo starija mapa, a htio sam neku noviju da snimim i sve to. Tako da vidjet ću kako ću danas da odigram, zato što mi je ova, neću da kažem prva partija, ali odigrao sam pre ove, po koju partiju i to. Tako da, beži tamo momče, beži, da gaming sad ne šiba ovdje. Ok, daj mi to, e, ekstra, znači dobro su, daj kažem, stekovani i to. Ok, dođi ti vamo, dođi vamo. To je to, uuu, ekstra. Ok, dođi ti vamo, ne. Ok, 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 ok. Idemo, idemo, gaming show. Gaming show, uuu, fall damage. Ekstra, ekstra. Ne, beži, beži. Uuu, haker. Haker, da li ste vidjeli taj kombo? Pogledajte vi ovo. Pa ja ne znam ljudi, pa šta da radim? Šta da radim ljudi, pogledajte vi ovo. Znači, nevjerovatno. Nevjerovatno, meni sad ovo krivo što ovako sve ispada, zato što gubim vreme sad za džabe. Inače, hvala svima koji su lajkovali prošli video, zato što je dostigao 400 lajkova, znači 400 lajkova. Ja da skupim, znači to je za mene puna kapa ljudi. To je nevjerovatno, znači ja u životu nisam imao toliko lajkova kao na prošlom klipu. I stvarno hvala svima koji su lajkovali, zato što sam ja tražio 250, što je najveći fazon. Tako da, stvarno eto, ponovim, hvala svima. I toliko od toga. Ok, da pređemo dalje. Sad kad bi ukucao stats, vidjeli bi da imam 1-3. Šta to znači ljudi? Znači da mi je ljubo kupio onaj reset score. Tako da imam sad resetovani score drugari. Tako da i ovaj je vjerojatno isto neki haker, čiji vidim ovaj Steve skin. Inači ja mu nisam tražio, što je najveći fazon i to. Lik mi je rekao samo da uđem malo posle 10 minuta na MCG. I ja uđem posle 10 minuta i ja vidim ono, piše kao obaveštenje da li da prihvatim za ovaj reset score. I ja rekao, ajde, kad se već ponudio, ajde da resete ovaj taj score. Pošto sa mnom je bio užas skor, mislim ono je bio 2000 i nešto odigrane od 500 pobeđene, znači tako je bilo. I mislim da ovaj lik, a ne jede golnik, ali da, ovaj haker. Inače ubili smo ga, što je ekstra. Samo mi nije jasno kako je umro tako brzo, zato što vratno se šibao pre toga sa još nekim. Zato što je nemoguće da tako neko brzo umre, ono nije ništa se ni fajtio sa mnom, samo sam ga jedan put upalio. Ali ne veze, samo da imamo, znači sad sam stvarno spor i sad će neko sigurno da me ubije. Samo neko da mi ne dođe s leđa, drugari. Ok, da postavimo ovo ovako. Ne, ovo ide ovde. Sad sam se zbunio 100%. Gledajte ovo. E vidite, ja ne znam šta radim sad upravo. Zato, ajmo da pokupimo i ove stvari tu što sam imao. Da pobacam ovo što pre. Zato što ne osjeća se sad baš ovde. Ok. E, vidim, znači slučajno kad nešto bacim u vatru, svi komentarišete ono, gaming bacio si ovo i ovo. Znači ja stvarno ljudi, kaže i pričate ono, da je bolje i to. Ali stvarno ja vidim, poslije tek ono vidim da sam bacio te stvari, ja rekao ne bi to. Evo ga ovaj haker. Ok, s ovim hakerom moramo malo bolje da igramo, zato što ovaj lik, jel to ja nešto bugujem ili, ok. Ok, moram da kraftujem jedan FNS, zato što ipak hakeri moraju ovako da se ubijaju i to. Ali nadam se da nije neke stvari pokupio, neke ono, malo bolji to. Idemo Matrix, odi vamo druže, pa ne pomaže tebi bol kad ne znaš ti da igraš, džabe ti to sve kad ne znaš da igraš. Kako? Da li je to novi hak? Da li je to novi hak da ugasi FNS? Da li je ovo normalno? Mi se baviš ti. Lol. Znači stvarno, pogledajte vi ovo, automatski ugasio vatru. Znači, nema šanse da je očekivao lik da ću to da uradim. Nema šanse.
Okej, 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 izvukao se. Okej, idemo, golden carrot. Nema šanse! Znači, nema teoretske šanse da je ovo lik mogo da uradi. Omg. Ovo je sad bilo, mora da priznam nubovski, ali bolje da bežim. Znači, kako je ugasio to ako nije mi jasno? Da li je tu nešto novo? Znači, stvarno ljudi, ja se ne upuštam u te hakove i to. Tako da stvarno ne znam, ako stvarno ovo postoji ovako da se gasi FNS i to, pišite u komentarima, pošto stvarno nisam obavešten s ovim. Ali stvarno, ko bi rekao je? Znači, nevjerovatno. Šta se ovdje može da se vidi? A što se tiče statsa, vidite da imam 1 i 3. Zbog čega? To zato što su mi ubili hakeri, da. A šta da se radi, znači stvarno nisam mogao da se izborim sa njima i to. Ajde da kraftujemo Diamond Sword što pre. Ekstra, ekstra, ekstra. Stigli smo. Postavimo ove gluposti ovde. Okej. E, tako. I mislim da je onaj lik negdje otišao, negdje je pobegao, izgubili smo ga iz vide i to je ekstra. Tako da, eto, znači ljudi sad smo malo slobodni, tako da kažem, mislim možemo da se krećemo i to. Ali naravno ja bih volao sad njega da ubijem, zato što, aha, evo ga. Ovo je neki novi, X-Base, mači, ja ne mogu da verem. Ovo je isto haker, isto je haker sigurno. Ili ne? Nije ovaj haker, ovaj je... Ovaj je pro neki, pro izdominira se ga. Lol. Inače ljudi, ajde, da li sam rekao, ne znam, ali ajde provamo za ovu epizodu 400 lajkova, znam da je puno i sve to, ali stvarno, kad bi dostigli tu cifru, ja ne znam šta bi, znači stvarno 400 lajkova, he hacking, bro. Okej, ajmo. Kažem rek, lol. Lol. Znači, ne mogu da verim, vidite znači šta haker piše, pogledajte vi ovo. Lele, pa šta sad radim, znači drugari stvarno ne znam kako ćemo. Znači moram sad stvarno pažljivo da odigram, zato što ovaj lik stvarno hakuje. Da. Okej. Odi, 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 ubili smo ga, ubili smo ga. Ne, jao, drugari, kao što vidite, stats 1-3, a sad će biti 1-4, što znači da smo baš loše započeli ovaj start, kao što sam i predviđao, ali šta da se radi, znači stvarno sad, ne mogu sad to ja da plačem i to nešto. Ništa, drugari, stvarno hvala svima koji su pogledali ovu epizodu, molim vas lajkujte taj video, pretplatite se na kanal ako vam se svidio, posetite Facebook stranicu i ako možete da podelite ovaj video. Zato što stvarno ljudi, stvarno bih želeo sad dosta malo više pratioca da dobijem na kanalu, zato što, kako da kažem, stvarno zato što 2,5 godine snimamo neko lagano što snima, od pre par meseci me stiži, to stvarno mi je glupo tako više da gledam neki kanal i to, a kad vidim moj trud i drugi trud i onda stvarno, ali stvarno da vas ja ne ulačem u te priče, molim vas podelite video, pretplatite se na kanal, lajkujte video i to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se ljudi drugari, ćao!